Milan Tomić. Nalazimo se u Doljevcu, sa nama je Biljana. Koja je vaša profesija? Osnovnice moje, ja sam pesnik i pisac za decu i odrasle, pa eto neka to bude moja jedina profesija, mada radim puno toga. Dobro. Šta ste sve napisali tokom godina? Imam 22 objavljene knjige, što je naravno nebitno, jer bitno je šta je u tim knjigama. Ono što je u ovom trenutku zanimljivo, to je da imam za male, za vas, 3 dečije knjige poezije, imam jednu bajku knjigu koja je prevedena i na engleskom, imam pozorišnu predstavu Car Konstantin Mali, na koju sam lično najponosnija, jer je bila najizvođenija u Srbiji 2013. Imam nešto što je takođe moj ponos, to je scenariju za Bal na vodi Svetosavski, gde su male sinhrono plivačice odigrale čitavu predstavu. Recite nam šta